počelo pravo nezaoblina. Roditelje ili porodice, rahmetli, rahmetli Albina da obavijesti o čemu se radi. Ovako se pravi smutnja. Ovako pravosuđe u koju narod gubi povjerenje nikome ne treba. Trebaju objelodanti i nama svima, a pogotovo porodice nakode u mjesec, koliko objelodaniti o čemu se radi. Da mi sami ne pravimo svoje slike oko toga. Jedni kažu da je ubistvo s namjerom, jedni iz nehata i to. Niko od nas to ne može, moraju nadležne institucije reći istinu ovim građanima i porodici.